Za koga? Za moj god! Pauze 15 minuta, ne 45. Izvinjavam se, ako ne platite, zvaću vas. Naš Vojkovac vidio se nikad ljepši. Ne preskači papire! Nebojša, ko je šef? Boš, ko je šef? Ja sam svuda šef, i kući sam šef, i u firmu sam šef. Ja sam šef ovog grada. Pušti ti Boška, ja sam ti šef. Je li ovo korektno ovako da nosi? Pa moraš biti oprezan. E, da je Boško, samo sve je bilo lakše. Moj život počeo da sebira lijepe dane. Tako da i ovaj dan će biti sabran među tim danima koje nikad neću zaboraviti, noseći do kraja života.